Metal centar Čupo, stovarište metalne robe i gvožđara. Sada na novoj lokaciji Žive Jovanovića 50. U ponudi imamo cevi, profile, lim, čelik, aluminijum, kovane elemente, veliki izbor šrafovske robe, farbe, brave, rezne i brusne ploče, burgije, elektrode, ručne alate, lance, šarke. Sve iz našeg prodajnog programa možete kupiti po najpovoljnijim cenama uz besplatnu dostavu. Telefon za informacije i porudžbine 061-22-45-004. Metal centar Čupo. U okviru grupe konta, mašine i oprema planirano je ukupno 13.332.740 dinara i ovde se planiraju izdaci za nabavku razne opreme, saobraćajna oprema, računarsko povezivanje, telefonske centrale sa pripadajućim instalacijama i aparatima, mobilna telefonija, elektronska oprema, oprema i drugi uređaji za obrazovanje i kulturu, medicinska oprema i oprema za javnu bezbednost. Da bih još jednom ukratko objasnila ukupna izdvajanja, odnosno plan rashoda po programima, ponovit ću da je za stanovanje, urbanizam i prostorno planiranje predviđeno ukupno 18.910.548 dinara. Za komunalne delatnosti ove godine izdvojili smo 430.500.000 dinara. Kada su u pitanju komunalne delatnosti, hoću da naglasim da je ovaj budžet koji najviše, odnosno u najvećoj meri odlazi na javno-komunalno preduzeće 2. oktobra Vršac, je uvećan u odnosu na prošlu godinu za oko 40 miliona. 10 miliona po osnovnim programima u odnosu na prošlu godinu i ukupno imaju 30 miliona predlog je da dobiju subvenciju u iznosu od 30 miliona. Imajući u vidu da kao osnivač želimo da pomognemo da pružanje usluga, pogotovo komunalnih usluga gradu Vršcu, odnosno pre svega građanima Vršca, bude još kvalitetnije i još na većem nivou nego što je sada, grad Vršac se opredelio da uveća ukupan budžet javno-komunalnog preduzeća 2. oktobar Vršac. S druge strane, očekujemo da oni još kvalitetnije, još energičnije, još bolje izvršavaju, odnosno pružaju komunalne usluge, da još brže rešavaju komunalne probleme građana Vršca, agilnije, da ne zaborave da su osnovani radi pružanja komunalnih usluga i rešavanja problema naših sugrađana, da im budu pravi servis i podrška, tako da uz veći budžet idu i veće obaveze za naše javno-komunalno preduzeće, od kojeg očekujemo brže, efikasnije, bolje i energičnije rešavanje problema svih naših sugrađana. Što se tiče lokalnog ekonomskog razvoja, za ovu kategoriju predviđeno je ukupno 43.760.000 dinara, za razvoj turizma 58.552.645 dinara, poljoprivreda i ruralni razvoj su predviđeni u iznosu od 60 miliona dinara, zaštita životne sredine 170.800.000 dinara, organizacija saobraćaja i saobraćajna infrastruktura, 240, uključujući investicije, 241.903.618 dinara. Kada je u pitanju saobraćajna infrastruktura, takođe moram napomenuti nešto što se ne nalazi u budžetu grada Vršca, to je zbog toga što još nemamo konkretnu obavezu, plaćanja ove velike investicije, ali hoću da napomenem da grad Vršac priprema projekat za još jedno javno-privatno partnerstvo
partnerstvo, ali koje se odnosi samo na investicije u putnu infrastrukturu. Dakle, održavanje smo predvidjeli kao i prošle godine, dakle, u iznosu od nešto više od 70 miliona dinara, dakle, održavanje puteva i ulica, ali ovo što, o čemu ja govorim, to su nove investicije, dakle, nove ulice i putevi u koje grad Vršac planira da uđe, dakle, čim završimo projekat i dobijemo saglasnost komisije vlade, dakle, za raspisivanje ovog tendera, tako da ono što se ne nalazi u budžetu grada Vršca, jer prosto grad Vršac u sledećoj godini neće imati ni jednu obavezu plaćanja po tom osnovu u narednoj godini, u 24. Zbog toga, dakle, se ne nalazi u budžetu, ali je svakako predviđeno kao ogromno ulaganje, znači, u putnu infrastrukturu. Što se tiče predškolskog vaspitanja, izdvojili smo, dakle, 218 miliona dinara, srednje obrazovanje 66 miliona dinara, osnovno obrazovanje 205 miliona 780 hiljada dinara, socijalna i dečija zaštita 199 miliona 717 hiljada dinara, zdravstvena zaštita na 12 miliona, dakle, 100 hiljada dinara, razvoj sporta i omladine na 347 miliona 98 hiljada, ne, ja se izvinjavam, 184 miliona 486 hiljada dinara, zatim opšte usluge lokalne samouprave 686 miliona 575 hiljada dinara, politički sistem lokalne samouprave 72 miliona 593 hiljade dinara i energetska efikasnost i obnovljivi izvori energije na 4,5 miliona dinara. Ja sam ovo ukupno još jednom ponovila, dakle, po programima kako su finansirani. Potrebno mi je mnogo sunca i to noću, jedno da me susreće, jedno da za mnom svetlost bača, u ponoru jednom dubokom, jedno da nosim u ruci, kad od jada ne videh ni prst pred sobom. Potrebno mi je mnogo prijatelja i mnogo od milošte reči, potrebno mi je primjer između srca sećanja, između neba i bola koji pred njim kleči. Potrebni su mi dobrodošlića, možarena lica mnoga, i to svakog trena. Potrebni su mi mostovi višeći preko mržnje, preko nesporazuma, nepremostivoga. Trepti zvezda plavim okom, na nebu visokom. Pršti, pršti, bela staza, evo deda mraza. Na šubari mu sneg, a ime u kosi, otvrte mu kiru vrata, poklone vam nosi. Meni lutku bijelu što ume da spava, meni pušku pravu da ubijemo lava. Meni loptu gumenu, meni luk i strelu. Meni pušku, meni loptu, meni lutku bijelu. Svima mnogo radosti, igre i pesama, srećna nova godina i nama i vama. Bravo! Padne prvi sneg, kad stabeli se pre, za puce sprema car, da je da večno mlad, kad čuje zvon na zvon. Kad pojavi se on, za igračaka sto, oh, hej, zvončići, zvončići, zvončići.
Danas smo u osnovnoj školi Paja Jovanović došli da zajedno sa učenicima i članovima udruženja Otvoreno srce sveta i izazov, kao i učenicima Paja Jovanović škole, okitimo ovu jelku, kako smo je nazvali, jelku drugarstva, ukrasima koje su deca pravila na zajedničkoj inkluzivnoj radionici povodom obeležavanja Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom. Želili smo da nastavimo druženje i to druženje će se svakako nastaviti, a ovo smo pripremili tako da nam ostane kao jedna tradicija koja će se svake godine ponavljati, s tim da ne mora da bude uvek u istoj školi, nego u različitim školama gde će deca iz redovnih škola zajedno sa decom sa smetnjama u razvoju imati što više ovakvih aktivnosti kako bi sprovodili inkluziju u njenoj punoj svrsi i kako bi se ova deca međusobno upoznavala i družila. I upravo je ovo značajno zato što deca imaju prilike da vide produkte svog rada i da vide kako to zajedno izdruženo sa ukrasima koji su pravili njihovi drugari ukrašavaju ovu jednu lepu jelku koja će ostati za uspomenu i svakako da im poželimo danas srećne novogodišnje božićne praznike i srećan zimski raspust. Danas započinjemo sa deljenjem paketića posebno osetljivim društvenim grupama, tako da danas, evo ovde smo trenutno u samom centru Crvenog krsta grada Vršca. Pre ovoga paketići su deljeni u Pavlišu i u toku dva dana, znači danas i utorak, paketići će biti podeljeni svoj deci koje su deca iz porodica koji su korisnici Narodne kuhinje grada Vršca. To je ukupno oko 250 paketića, a paralelno sa ovim i Centar za socijalni rad uz podršku grada Vršca delit će paketiće deci koje se nalaze na domskom smeštaju, deci koje su u hraniteljskim porodicama i deci sa smetnjama u razvoju koje su korisnici usluge lični pratilac deteta. Tako da želimo da ove novogodišnje praznike uz one paketiće koje su dobila sva deca do 10 godina grada Vršca, dodatno potpomognemo decu iz posebno osetljivih društvenih grupa i da svi zajedno srećno dočekaju novogodišnje božićne praznike. Crveni krst u saradnji sa gradom i Centrum za socijalni rad realizuje već dugi niz godina akciju Crvenog krsta jedan paketić mnogo ljubavi, zahvaljujući mnogobrojnim donatorima, a isto tako i Fondaciji Popović i sinovi. Danas delimo paketiće za socijalno ugrožena lica po porodici, a nakon toga ćemo nastaviti i podelu paketića za decu po uzrastima. Ovim putem se zahvaljujemo svim onima koji su se uključili, a najviše Fondaciji Popović i sinovi koji zaista doprinose da socijalno ugrožena lica, a naročito deca, dobijaju paketiće kako od grada od kojeg su već dobili, a isto tako i putem Crvenog krsta. Češka beseda Krušica organizovala je lepo druženje za mališane sa ciljem očuvanja tradicije čeških običaja. Uz pomoć akademske slikarke Tereze Stamenković, deca su izradila božićne novogodišnje čestitke kao i tradicionalne češke ukrase za božićno drvce. Svake godine se okupimo nešto pred Božić da obeležimo ovaj predivan praznik i ove godine smo se odlučili da napravimo scenu Isusovog rođenja zajedno sa decom. U radionici su učestvovala deca uzrasta od 4-5 godina pa i mlađa do 15 godina. Osim toga, tradicionalno pravimo narukvice prijateljstva, božićne čestitke, ukrase od prirodnih materijala,
dodajemo i nešto novih savremenih materijala i nekih novih tema, a mogli su da i sami stvore neki novi ukras za njihovu jelku i da dodaju neki ukras na ovu božićnu jelku. Učiteljica češkog jezika Lena Havlova upoznala je decu i sa tradicionalnim češkim praznikom Mikulašem. Takový tur jsme dneska na vánoční dílně, adventní, v české besedě Kruščici. A z Čechy každý rok slavíme advent vlastně už od počátku prosince, kdy pečeme perníčky. A 5. 6. slavíme Mikuláše, to je taková velká česká tradice, na kterou se tu těší nejenom Češi, ale Srby, že i srbské děti, které chodí na český jazyk, dostávají balíček od Mikuláše. To je jedna z takových nejoblíbenějších českých tradic, která začíná, vlastně otevírá nám adventní období. A poté většinou ve školách se nacvičuje zpívání české koledy, české vánoční písně a při té příležitosti se setkáváme tady dneska v besedě, kde jsme udělali pro děti vánoční dílnu, která je už tradiční, už nevím kolik let, dneska možná 7. rokem. Tu děláme dílnu, kdy děláme vánoční přáníčka, zdobíme stromeček. Dostali jsme od české firmy Preciosa velké množství českých skleněných, pravých českých skleněných korálek, takže děti si tvoří šperky a vánoční ozdoby. Zdobíme perníčky, trošku se i zpívalo. A díky tomu, že tady máme hosty z České republiky, tak po mši svaté proběhne i koncert v českém jazyce. Máme tady hosty ze Strážnice a blízkého okolí, pana faráře Lukáše Karpinského, který přivezl plné auto hudebníků, velice talentovaný, kteří hrají na různé hudební nástroje a zpívají nám české písně. Takže na to se budeme těšit dneska po programu. Radionicu je podržao pokrajinski sekretarijat za obrazovanje propisa upravu nacionalne manjine nacionalne zajednice. Postoji i ona filozofija već viđeno. Kao niko ne zna ništa, a vidi jednog dana
kao da je bio u Parizu ili ste vi bili u Hong Kongu tamo u onom velikom tržnom centru i pazarili, a u stvari niste bili. Yes, a kad ste otišli tamo, kao da ste bili tamo. Ima toga i u snovima. Vidi, snovi su još... I snovi su neistražena. Neistražena ovaj materija, da. Nema. A to je sve toliko zanimljivo. I toliko se vi tim apstraktnim, ja bih rekao, ali životnim stvarima bavite, da je vas lepo slušati, jer vi prevodite u stvari neke debele knjige i neka iskustva nekih ljudi koji su ispisivali tomove i tomove. Vi to lepo ovako, kao na filmu, ispričate, prevedete i za naše gledalce je to, kako da kažem, nova, interesantna priča koja ima osnova. Ima osnova. Ja se podsjećam, zahvaljujući vama, nekih istorijskih događaja, ličnosti, nekih vremena koja su mistična. Vi ste ovdje, samo na ovoj televiziji, koliko ste ispričali i o Asioni, i o podmorju, i o svim tim neverovatnim okruženjima naših koja nisu ispitana, pa ja mislim da vas treba proglasiti jednom vrstom naučnika. Čega? Naučnika. A, da. A šta je naučnik? Pa šta je naučnik? Bavi se nekom... Išao u neke škole, izučio, položio, dobio diplomu, ali pitanje je da li je on rođen za tu struku za koju su predavao ili nije. Imaš ti nepismene ljude koji će mnogo pametnije stvari da ti ispričaju nego onaj što ima diplomu, ali bez rupe, a trebalo bi rupa. Pomenuli smo Vasionu. Da. Mi smo prošli put pričali neke stvari, ali nešto nisam. Nešto mi smo 1005 puta prošlih puta pričali o Vasioni, o sve. Kažite, šta niste? Ne, samo sam to htio da pomenem, vodu i pčele. Ne bi bez njih bilo života. Nego? Nisam mislio to. A, dobro. Mada se zna ko je ko i šta je šta. Bez vode naravno da nema života. A kažu i bez pčela. Pčele. E vidiš, ono kad sam ja napomenuo da u tom univerzumu mora da postoji neki, kao sada kako ga mi nazivamo, centralni kompjuter, koji je povezan sa svim galaksijama, kojih ima po naučnicima, galaksija ima preko 100 milijardi. A jedna ova naša koju mi samo deo vidimo, Mlečni put, ona je, da ne kažem koliko je velika, široka i tako dalje. E, šta se događa? Taj centralni kompjuter je toliko usavršio stvari, valjda ima i svoje protektatore na sve strane. Zaduženja za svaki resurs i tako dalje, pa je i na zemlju poslao nekoga da vodi računa. Po meni je to voda. Voda je gospodar ove planete. Ona i nagrađuje i kažnjava, sve vidi, sve čuje i tako dalje. Naučnički je ustanovljeno da jedan njihov klaster ima oko 30.000 memorija. Dobro, ne idemo dalje. Pčele. Ko su pčele, šta su pčele? Prvo, njihov proizvod je jedinstven po tome što je rok trajanja neograničen. Neograničen. To je interesantno. Neograničen jer je pronađen je med u egipatskim tamo grobnicama star 5000 godina. I možda se jede. I isti je kao i ovaj današnji. Eto, to je to. Dobro. Još nešto. Pčela. U onoj mračnoj košnici treba da pravi tamo, da ubacuje materijal, taj zidarski materijal, i to sve po meri, da, šesti ugao, da bude jednako svi, razumiješ? Drugo, ona to uzme i ubaci onaj svoj deo voska i ode.
ona koja dolazi, ona je kao da je sa njom u korelaciji. Da bome, da ona tačno zna gde ona je stao, da ona produži dalje na isti način. Da je, to su jako komplikovane i za nas nerazumljive stvari i zato ja njih smatram nekom vrstom boginjama. To su nadprirodna bića. Inteligentna bića koja imaju svrhu ovde kod nas, jer tek sada je zadnjih dana, zadnjih godina je ustanovljeno da života na ovoj planeti bez pčela ne bi moglo biti. Dva kusura se dogovaraju džir na motoru. Kaže, a jedan uzeo ovaj spomen ploču. Kaže, što ćeš li to? Jebi ga, to su moji dokumenti. Gledaj, došlo je vreme da vam ja pričam viceve novu našu televiziju Lavi nove drugarske mreže, jel tako? A ne makar kakve viceve, gledaj! Žalila se Sosa Persi, jao Perso, slatka moja, šta sam uradila, tako sam jako pogrešila. Napravila sam ručak, tako sam ga presolila, ne znam šta da ti kažem. Po Bože, kaže Persa Sosi, po nije to neko zlo. Kako nije? Pa šta treba tako jelo da dam mom Laliće da pomisli da sam i dalje u njega zaljubljena? Gledaj! Došlo je vreme da vam ja pričam viceve novu našu televiziju Lavi nove drugarske mreže, jel tako? A ne makar kakve viceve, gledaj! Ti znaš, mi imamo 3055 članova sad imamo, znači nijedno udruženje, niti Savez nema toliko članova. Savez ima 800, a u Savezu ima 25 udruženja. Ovo je sve za to. Da, bo. Tako da, juče smo to imali. Jeste, sad mi je, to su moje čestitke, sad mi je Sana njegova saradnica prenela. Da, ona je sekretarica kod nas u udruženju. Sekretarica. Da, bome. Zadovoljan sam što je to tako, jer smo za ove... Ali su sad na tvojim plećima novi izazovi i zadaci. Tačno, ali mnogo lakše nego do sad što smo bili. Zato što su postavili neki tenor. Zato što smo postavili potpuno sve na svoje mesto. Digitalizovali smo sve živo, sve su tu, žao mi sad nemam ovde sliku. Nema veze, ali je i zakon u stvari pomogao
Zakon je pomogao da se malo napravi reda, ali je ujedno i napravio zbrku, zato što nisu ljudi dovoljno informisani. E, to je. I onda ne znaju šta je istina. Ovi idu neki pričaju, ovo je legalno, ovo nije legalno. Sve je legalno ako radiš normalno, ako radiš sa pripremljenim ugovorom sa poslodavcem. Ti si poslodavac, vlasnik nekog objekta gde se peva. Znači, ako imaš uverenje, držiš, šta je, znači, nelegalno. Šta je tu problem? Onda im pričaju, mora ovaj porez, mora ovaj. Ne, porez se plaća kao i svaki drugi građanin na kraju godine. Sad, koliko si primio? Neki obračun se napravi. Zna se, imaš koliko ti je prošlo na tekućem računu svom. Da, ne mora to svakog časa da se plaća. Ne bre, to ide na kraju godine. Ja, pored, ovom... Porez na dohodak ide. Razrezivanju poreza. Ko je primio? Estradno. Ko je primio 2.400.000 na računu toku godine, on porez ide da plaća porez. Porez je 15-20% i gotovo. Sve ti je to. A Bora sad prisluškuje, ne zna, kao ne zna. Da, Boki je stari lisac. Stari lisac. Da, pa dobro, tako, u stvari je tako, a ko je taj ko će sve to upisivati, jer ima nekog neka služba, misliš, koja te... neka služba koja će nadgledati to, jer svako slušaj, može postoji, da... postoji državne inspekcije, postoji inspekcija rada, postoji finansijska inspekcija, postoji poreska, inspekcija poreske uprave. Znači, to da, su tri legalne. Da, nema toliko inspektora koliko vi imate članova. Okej, okay, ne samo mi, cela Srbija. Razumem, znači, ja. Naravno da se ne može svuda, ali može se doći. Ideš danas, s ovog vikenda, jedan grad, drugi. Nevolja je druge vrste, što su sada se pojavile neke inspekcije koje nemaju veze s ovim državnim inspekcijama. Mi smo inspektori, kakav inspektor? Ko te je odvlastio, šta? Idu, prekidaju. Prekidaju zabave, prekidaju svadbe. Sad ja mogu da izvadim neku značku i kažem, ja sam inspektor, ja sam, koji si inspektor? Ko te ovlastio? Kako možeš da prekidaš nekome veselje koje... Da u sred veselja upadaju. Da bome. I kako to osujetiti? Pa lepo, treba da im kaže, alo, doviđenja. Pa kad završim veselje, dođite da razgovaramo da li sam radio to pravilno ili nisam. A ne tako. Nemaju pravo na to. Pogotovo nemaju pravo da, ja bih volio dođem da sednem kod tebe. Neka, jedanko ćemo da dođemo, da, pa da pustimo to i na ozbiljno pričamo o to. Da pustimo na sve televizije tako i je, da budu svi informisani. Da se malo zna, ne da idu koje kakvi, koji samozvani inspektori, da idu da plaše ljude, platit ćeš ovaj porez. Oni su iskoristili sad... Tako je. I sad prostor, među prostor. Traže da se učlanjuju preko njihovih agencija. To su privatne agencije. Privatne agencije, kućne. Alo bre, kako? Pa je ovo država ili šta je ovo? Znaš, mi, e, to pravno dok smo, se ne reguliša, nema da, tu onda Ljubo Kešelj, moj predsjednik upravnog odbora, i ja smo bili prekiče u Ministarstvu za kulturu i imali smo jedan ozbiljan razgovor i oni će sada da preduzmu to sa njihove strane šta se da. Koliko mogu, sve smo kao država. Mogu da urade ako hoće. Prošli život svoj. Šta čitate to? Ne, sada su mi, kad smo ušli, dali, tu su pisali o meni, verovatno, pa da imam za uspomenu. Evo, baš sam pravo uvodio. Evo, članak Milica Stojadinović. Mita je napisao to lepo. On uvek se mene seti, uvek lepo napiše. A kako se osjećate vi kad se setite tih dana kad ste igrali Vršac? Ja sam toliko uzbuđena, mislim, Vršac je meni u najlepšoj uspomeni. Ne samo Vršac, nego ljudi, ekipa, ove devojke divne ovde. Volim što su sve stigle. Osjećam se, ja sam, naravno, Partizan je bio moj klub, ali ja nikakvu razliku ne pravim između Partizana i Mladosti. Tako, žao mi je što to vreme prošlo, ljudi se gube iz vida, retko se sreću,
lepo da su ovo je veliki jubilej, ovo je jedan od najvećih jubileja u sportskoj istoriji. Teško se vezuju takvi veliki jubileji za ovako male sredine kao što je Vršac. Da, pa to je ono što najvažnije. Partizan ima 60 godina, 65 godina jubileja, Zvezda, a ovo je 75 godina. Mislim, i lepo je da je to priređeno i da se ljudi okupe, dok smo živi, naravno. O tom potom. A ono vreme kad ste igrali, to je bilo, kažu, vreme entuzijasta. Pa, mi smo bili pravi entuzijasti, mi nismo primali nikakve nadoknade. Čak što kaže Bobek, ni marmaladu nam nisu davali. Naši roditelji su finansirali ta naša takmičenja, putovanja. Ja baš ceci malo pre kažem, Svetlani Tjajić, kažem da je trebala majku svoju da dovede. Jer je ta žena bila njena... Glavni sponzor. Ne samo glavni sponzor, nego žrtva. Trebalo je to godinama trpeti, pa dođe povređena kući, pa je čak jedno vreme igrala i trudna da bi ekipa bila uspešna. Tako da, eto tako, bilo lepo da su to neki roditelji. Dobro, ali ove vaše saigračice, treneri, poznanici, svi oni koji su bili u to vreme sa vama u klubu i uz klub su ovde i ovo je prilika da evocirate te uspomene i da se družite. Pa da vam kažem, ja sam za Vršac igrala samo dve sezone, ali mi se čini da sam provela ovde ceo sportski vek. A kažu da ste za te dve sezone puno uradili za ekipu? Pa uradila sam toliko što su bili članovi prve lige, nije dolazilo u pitanje da ispadnu iz lige. Posle sam se ja povukla, došle su druge generacije, a vidite, ispali su ipak na kraju. Valjda će se kad tad vratiti. Ali idete tamo u Beogradu na utakmice? Pratite? Ne. Ne. Ja, kao da nikad nisam igrala odbojku. Ja se sada bavim, ja sam predsednik udruženja državnih reprezentativaca za sve sportove i tu ima jako puno posla, ima veliki problema sa tim starim asovima koji nemaju čega da žive, bolesni, napušteni, prognani. Jako je ružno da sportista kada napusti svoj klub ili prekine da se bavi sportskom karijerom, nema pristupa u taj klub. To je strašno. Ja ne znam koji su ti ljudi koji sebi dozvoljavaju da tako te sportiste ignorišu, da ih ne pozovu. Šta je to upoznati nekog na evo ovako jedno lepo druženje? A pa onda ste u kontaktu, verovatno ste čuli da se priprema taj neki zakon gde će svi državni reprezentativci dobijati penziju. Da vam to kažem, na državnom nivou, jel imate neke detalje, znate? Pa, znam detalje. Zakon o sportu nije donet i pitanje kad će biti donet. Međutim, doneta je jedna zakonska uredba kojom je odlučeno da olimpijci, nosioci medalja, svih vrsta medalja, svetski rekorderi i aktuelni sadašnji sportisti primaju pare prema zaslugama, odnosno prema medalji koju su osvojili. Zlatna medalja na olimpijadi nosi 3 prosečna lična dohotka, srebrna 2,5, a bronzana 2. E sada, naše udruženje se bori da se u tu uredbu uvrsti i nosioci svetskih i evropskih medalja i nadam se da ćemo uspeti u tom. Mile dale uspomene, prošli život svoj.